na odnosina, na to vlastnictvo. Mi nemamo ništa protiv investitora, protiv ulaganja u ovu poslovu i nama je u interesu, ali da je to društveno, da je državno, da nama ne narušava mir. Ne, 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 nama je svi ovdje privatno, ali mi iz naše dozvole, mi su dobrenja, u toku noći i ovo se narušilo protečeno. Mi smo uvređeni i povređeni kao nacija, kao nacionalna manjina. Nema mi nikakva vrede. Mi smo oštećeni prvo kao narod. Kao da ne postojimo i kao da ništa ne značimo u ovom društvu. U tome je i problem. Znači, mi smo i poniženi na jedan način. Poniženi smo sa ovim od strane institucija ovdje. Isto. Jeste li imali pomoć od strane institucije? Da li vas je neko posetio? Ovi problemi, koliko imamo informacije, traju već 6 mjeseci i više. Da, dolazili su jutro, pre neki dan dolazili su iz krize na veštak. Dolazio, ne znamo, tačno ime, prezime. Dobro, da 3 dana u stvari počeo i noću. Izjavili su da oni nemaju osnova da obustave rade. Ali zato, kada su u opštini priložili žalbu, rekli su nam da 3 dana obustavili rad, 3 dana da ne sme da se radi i mi smo se oslobodili, vernici smo, postimo, nemamo snage da stalno budemo ovde u pomoć. Imamo porodice, imamo obaveze, ali sve smo zanemarili. Čak i danas na Veliku Kavri mi smo stavili svoje kuće umjesto da sredimo, mi smo došli da sređujemo polje i naše imanje. To je stvarno, ko čuje, ko sazna, neka nam pritekne u pomoć i neka nam pomogne. Ovo je apel za svi i za naš narod koji je u inostranstvu, neka dođe, neka pomoga.